Ja crku, bre. Pa verujem ti, brate, ovo je zajebano, jevat. Moram u rupu da mogu da dohvatim nogama. A težak je, ako idem... Pa si izločio, ali težak je, brate. 220 kilo. U jebao. Mnogo je težak, znaš. Ja sam izašao sa Transalp i po običaju zabravio sam da upalim kameru. A sad čekam u ekipu našu. Od drugara uzima krosa da proba sa krosom jer Laki vozi KTM-a i GP Enduro. Pa da vidimo da li je Laki snaležljivi išta na krosu. Da li do vozača ili do motora? Međutim i guma mu se probušila. Zadnja nije bukvalno ni počeo da vozi, po meni što se desilo sa betom. Ali dobro, bar ima trakciju ovdje. Smešna strana kupovina. A neće ovdje. Hoće?